Veliki pozdrav. Evo danas 22. april 2020. I ponovo energija 444. Ne znam da li ste to do sada, do ovog doba dana već primetili, jer je sad 18 časova, eto sada se družimo od 18, dobili smo neki drugi režim, pod, to je tih sat vremena negde, još jedan sat slobode, neke izvesne slobode, odnosno pre početka policijskog časa. Higmarija kaže da, verovatno da je 444 energije. Jer je 22. četvorka, u četvrtom mesecu, u godini četvorke. Prošli put kad je bila takva energija, sam rekla da ja nisam baš nešto ovladala tom energijom četvorke i onda sam, ja ne znam da li je to bilo u tom uživo uključenju ili, da, u tom uživo uključenju, da u stvari moja Venera je na četvrtom stepenu 44 minuta. I od tada se je izdešavalo neke neke zanimljive trenuci u kojima sam u stvari znala u snovima da sam na neki izvestan način deo energije Venere. Kad kažem Venere, mislim na sferu svesti, koja je predstavljena negde astrološki i astronomski planetom Venerom. I nekoliko zanimljivih detalja tada se dešavalo, međutim, mislim da još uvijek nisam dovoljno spremna o tome da govorim, o tome ćemo, verovatno kad bude to sve nekako sazrelo na neki drugi način. Ali su izuzetno korisne informacije, ali izgleda da je potrebno i meni da uđem u tu neku vrstu učenja, jer pristup svakoj svesti energije malo drugačiji. I način na koji može da kako komunicira u smislu onog što ja komuniciram, tako i onog što se tumači. Način na koji se nekako integrišu te neke informacije. Međutim, danas sam napisala jednu zanimljivu objavu, kako ovde na Instagramu, tako i na Facebooku, da istina vibrira na veoma specifičnoj frekvenciji, koju čak i da ne čujemo, uvek je osetimo. I to je nešto što sam odavno još sama sebi govorila, da bih shvatila da moja intuicija će meni uvek, apsolutno uvek da taj jedan impuls koji ja, ako ne osvestim da u svakom trenutku imam impuls unutrašnji koji mogu samo da osetim. Koliko god se javljalo uporedo kod nekoga, intuitivno ima vizuelni efekat, neko može da čuje, ali ne onako kao što bismo čuli kad slušamo muziku, neko da nam se obraća, ili da se javi jasno znanje, uvek je uključen vid osjećaja. S tim što, naravno, kažem, kod nekoga prevlada neki dodatni, ako ima dodatni neki. Pošto smo svi mi empate, svako ko je već negde osetio da intuitivno može da dobija neke uvide, da može, da mu dolaze sinhroniciteti koji mu se obraćaju, koji su njemu namenjeni, u pitanju je ta jedna vrsta senzibilnosti koja jeste empatija.
I uvijek sam sebe podsjećala da ja uvijek ću osjetiti šta je ono što je istina, čak i kad sam zbunjena, koji je pravi izbor u ovom trenutku za mene, koju odluku da donesem, šta meni znači sad, ne znam, pitanje ili stav ili situacija koju mi iznosi neka osoba, nešto što je izazovno. Uvijek sam sebe podsjećala da ću imati osjećaj. I što sam više sebe na to podsjećala, sve sam jasnije znala da negdje tumačim taj osjećaj. Naravno, bila sam dugo zbunjena time kako to tumačim, kako ja to mogu da tumačim, ali sam se upuštala, što sam, kažem, eto, bila upornija da sebe podsjećam. Da uvijek ima specifične frekvencije u meni koja će mi dati taj jedan impuls kroz osjećaj. Dok nije kasnije počelo da se razvija, da se uključuju te neki drugi moji delovi šestog čula koji su znali s vremena na vrijeme da budu vizualni, s vremena na vrijeme da budu slušni, mislim ono da čujem efekat u obliku određenih reči, ajde da kažem reči. Nekada su to samo misleni koncepti koji se razlikuju od mojih. Ja jeste da se bavim energijama i često, zaista često, onako kako sebe posvećujem radu sa energijama. Što kroz isceliteljski rad, energetski isceliteljski rad, tako i kroz te anđelske energije, ali i uopšte prenošenjem energetskih tih struktura. Mnoge od njih nisu anđelske. Zaista sve češće osjećam da jednostavno stupam u kontakt sa energijama koje uopšte ne pripadaju anđelskom spektru. Ali su deo svetlosti. To što nemaju anđelske atribute, kvalitet, mislim, te... zaista postoji ta jedna, ima kosmička svetlost, ima anđelska svetlost, a ima potpuno jedno duhovno polje koje pripada svetlosnim bićima, dušama. I jednostavno, sve te neke energije jesu i deo mene, i prenošenjem tih energija jasno mi je, ne samo što postoji ta neka razlika, nije to neka prevelika razlika u tome, naravno sve su one blagonaklone i sve one imaju taj pozitivan potencijal, ako, pa dobro, može tako da se nazove. Ali su one koje tačno se osjeća razlika čemu je namenjeno, na koji način osvešćuje pojedine delove nas. I zbog toga negde u tim nekim gornjim sferama sve to jeste jedno i sve je prepuštanje tom jednom. Kada dođe do fizikalnosti, tu se vide i očitavaju te neke razlike. I davno sam, ja mislim da ima 2 godine kada sam radila jedno uživo uključenje, zaista davno je bilo. I govorila sam o isceljujućim moćima zvuka, o frekvencijama koje zvuk ima. I zaista to je bilo onako iz različitih uglova posmatrano. I sve te neke frekvencije koje pripadaju, govorila sam i svim onim frekvencijama koje možete da nađete kao, eto, ovakva neka muzika koju vam puštam sa nekim određenim rasponom frekvencijskim, koje su usmerene zaista na određeni deo onoga što rezonuje sa delovima nas i kako razvija nas u nekom pogledu. Neke su isceljujuće, neke nas povezuju sa višom svešću, neke bude srce i sl.
I u tom pogledu sam baš onako u poslednje vreme kako eto sam u prethodnom periodu imala akciju gde sam uz tumačenje karata, u stvari uz konsultaciju, darivala jedan energetski tretman. Uvek kada pravim neku akciju gde ja nešto poklanjam, u tom periodu, znate ono kad dajete nešto od sebe, darujete, poklanjate, stvarno se otvara taj jedan malo uzvišeniji deo vas kojim primate, koliko dajete, onako nije reciprocitet koliko vi dajete, da toliko možete više da primite, već ste predodredili sebe da možete da primate na drugačiji način. I zaista u tom, uvek u tim periodima mi dolaze mnogo neki meni dragi uvidi, neki uopšte pogledi na samu tu energiju i komunikaciju sa njom na jedan drugačiji način. I tu mi je i došla ta jedna ideja posmatranja čitave ove situacije i onoga što mi negde često od tih nekih alata za koje znamo, pa nekad nesvesno koristimo, a nekada nekako zaobilazimo misleći da trebamo nešto savremenije ili to sam dugo praktikovao, to više ne deluje, pa ajde nešto novo. Što nekad treba menjati, ali nekih proverenih kvaliteta se uvek treba držati. A jedna od stvari jesu zaista ovakve neke muzičke teme koje nose određenu frekvenciju i koje koliko god slušali, svesno pratili da slušate kao muziku ili pustili da to vama svira u pozadini negde dok se vi bavite ostalim stvarima, životnim stvarima, ili da puštate ovakvu muziku tokom čitave noći dok spavate, je nešto što vama sigurno daruje ili isceljenje ili vam jednostavno širi svest po nekom osnovu, povezuje vaše energetske sisteme, čisti vaš sistem, oslobađa toksina, zavisnosti, eto kažem, šta je ono što birate u nekom određenom periodu da slušate i šta je ono što vas privlači. Ovo vam govorim zbog toga što jedna od stvari koju stalno sebe podsjećam, stvari ja to ne podsjećam, kao da negde u zadnjem delu mozga mi to stoji i onako pulsira, pojavi se nekad malo jasnije negde u prednji deo mozga da bi me negde možda osvestilo da sam zaboravila ili negde da pridoda na nešto čemu se posvećujem. A to je Teslina izreka da ako želimo da shvatimo kosmos, univerzum, moramo da razmišljamo o terminima energije, vibracije i frekvencije. U pogledu svog ovog virusa, mislim da je nama svima jasno da već sada cela ova priča popušta. Da sve to već, ono kao što sam rekla, sve već negde popušta, ali tek od sredine maja ćemo imati tu jednu tačku zaokreta u najvećem delu sveta, gde ćemo videti da, ne znam, ono, ta neki oblik slobode više neće biti zaustavljen tim nekim spoljnim merama i predostrožnostima u odnosu na možda neku opasnost koja je i postojala. Međutim, moramo da shvatimo da taj virus, kao što sam rekla, neće nigde da ode. On će ostati kao što su, ne znam, ostale i rubeole, varičele, herpes, mnogi ostali virusi koji su ostali, ali naravno postoji taj neki vid našeg imuniteta kojim se jednostavno
mi smo sazreli da ne mogu ti virusi tek tako da nas napadnu ili već u nekom pogledu postoje stvari kojima možemo da sebe ojačamo da bi smo mogli da odgovorimo na, na taj virus. U onom nekom aspektu da još uvek u mnogim ljudima postoji strah da se ne vrati. Evo, to je već negde. Već danas sam se srela na nekoliko načina sa tim. Pa da, ovo će da nam se vrati čim bude na jesen krenula ponovo sezona gripa. To će biti kao ista priča kao i sad. Zato je i taj jedan vid onoga što možemo da pružimo sami sebi. Virusi imaju frekvenciju, opseg frekvencije u kojoj se kreću jeste od 5,5 do 14,5 Hz. Maksimalno virus može da dođe do 14,5 Hz. Sve apsolutno vibrira. Virus nije živ. On nema život. Ali ima svoj energetski oblik, svoju vibraciju, pulsira nekom energijom. I on se aktivira tek kad dođe u dodir sa živim organizmom. Ali onako kako živ organizam vibrira, koja je frekvencija našeg tela, kako mi vibriramo, tako se, tako virus može da se integriše i da negde se prikači i ostane da on počne da igra svoju igru. Ili jednostavno može da budemo nosioci negde na sebi, ali on ne može da se integriše jer naša vibracija frekvencija je daleko viša od samog virusa. Zbog toga i možete da vidite koje strukture ljudi negde su možda potpale, što ne znači da, da svi oni koji su negde registrovani kao pozitivni ili imali neke simptome gde su morali da budu tretirani i lečeni, su oni koji zaista nisko vibriraju. Postoje trenutna stresna stanja iz milion razloga kada trenutno ljudima padne imunitet. I to je trenutak kad mogu da jednostavno u tom trenutku su se otvorili i verovatno u tom trenutku bili negde izloženi virusu. Ali ono što, kad pre neki dan, sad je to juče valjda bila karta, žalost, mnogo mi brzo protiče vreme. I onda, često ono što je bilo juče, zamisli sam da li je bilo juče ili prekiče. Zato što zapisala sam neke parametre, stvarno ne znam tačno koji su rasponi i koje frekvencije imaju određene neke emocije i stanje. Stanje žalosti je od 0,1 do 2 Hz. A zamislite, virusi su od 5,5 do 14,5 Hz. Znači, onaj koji je u žalosti sigurno će biti skrhan od strane virusa. Strah je od 0,2 do 2,2 Hz. Znači, ispod ponovo granice onoga što može da spada kao neotpornost na virus. Bes je 0,5 Hz. Ogorčenost 1,4 Hz. Ponos je 0,8 Hz. Superiornost 1,9 Hz. A sažaljenje je 3 Hz. Da proverim. Da. U tom pogledu kada se kaže pozdrav svima koji se naknadno uključujete, ja se izvinjam, zapričala se onako negde da ne izgubim nit misli. Kada se kaže birajte neke uzvišenije emocije, birajte
ako ne radost kao radost. Mnogi još uvek radost poistovećuju sa nekim onim stanjem apsolutnog onog nekog sreće, smeha, konstantno neke zanesenosti. Radosno stanje je kada vi gledate na život sa radošću, kada posmatrate, ne morate čak što da imate ni onaj osmeh od uva do uva na licu, ali vi sa radošću posmatrate život oko sebe. Ali, elem, samo ako pogledate tu jednu skalu emocija koje su iznad 14,5 Hz, što je gornja granica, znači da već iznad toga, ako posvetite sebe, ako vežbate, ako se usmeravate, ako, kao što vam često kažem, se podsjećate, napišite na ruci, napišite stikere svud redom, zalepite na mobilni telefon, na tašnu, na retrovizor, na prozor, na frižder, svud redom. Zahvalnost je 45 Hz. Samo da ste zahvalni i da non stop podsjećate sebe na čemu ste zahvalni, vi ćete već da budete u toj vibraciji. Već ste van dometa virusa. Kad kažem virusa, ne mislim samo na koronavirus. Virusi su virusi. Svi oni na isti način su negde ono na suprotnoj strani nas. Ono, na drugom stranu igrališta, ista vrsta igrača. Znači, zahvalnost je 45 Hz. Darežljivost ili ona ljubaznost kojom ste vi darežljivi je 95 Hz. Saosećanje je 150 Hz. Gde saosećanje je onaj uzvišeni oblik gde ću vas podsjetiti da poslednje što sam u ovoj donjoj skali tih donjih vrednosti ispod onoga gde je vaše stanje podložno da može da vas napadne virus je sažaljenje koje je 3 Hz. Znači kad sažaljevate sebe ili drugog ili žalite, sažaljevate okolnosti u kojima se nalazi čovečanstvo, vi vibrirate na 3 Hz. A kada saosećate, da li sa svojim okolnostima, onom što prolazimo mi svi kao čovečanstvo, sa drugom osobom zato što ima negde neku patnju ili bol, tada ste na 150 Hz. I tu je ta neka velika razlika u onome koliko mi možemo sebe iz jednog u drugo stanje da prebacimo. A nije ni izvodljivo. Apsolutno nije ni izvodljivo, baš zbog toga vam i govorim. Kada osjećate zajedništvo, da smo zajedno u nečemu i da to zajedništvo nije u patnji, već da smo u nekoj zajedničkoj misiji i da birate svesno zajedništvo na nivou srca, na nivou dobrote, na nivou nečega što je plemenito, tada je 144 Hz. Vaše biće vibrira na 144 Hz. Kada je u pitanju ljubav, onu koju možemo intelektualno da razumemo kao ljubav koja postoji, koja jeste i dobra i lepa i mnogo je pametnije voleti nego mrzeti. Razumete, ta vrsta ljubavi, ona ima 30 Hz. Znači, samo da razumete da je ljubav pozitivna, pametna stvar i da vi jeste deo te neke ljubavi koju možete intelektualno, razumski da usmeravate, da koristite i da onako znate da je to sa dobrim namerama negde sprovodite u svom životu. Već ste na 30 Hz. Kada je u pitanju ljubav, ona koja je ona neka otvoreno srce za sve, podjednako. I da jednostavno želite i imate nameru da sve više
otvarate svoje srce i da emitujete tu neku emociju, frekvenciju, vibraciju ljubavi i neka ide kome god je potrebno. A znate uvek da je najpotrebnije onima koji vibriraju najniže. Tada je vaše biće u vibraciji 150 Hz, što je isto što i saosećajnost. Jer kad saosećate, saosećate sa sve ukupnim bolom koji je negde i traumom koji je od uvek i postojala i negde isplivava kroz pojedince. Kaže, Nemanja, dok pričaš o ljubavi, ne znam šta, 33, aha, dok 33, dok pričamo o ljubavi, ako je to bilo, možda sam propustila nešto da ste napisali. A onaj neki nivo bezuslovne ljubavi, univerzalne ljubavi, ajde tako da, jeste 205 Hz i iznad toga. Naravno, možda su retki trenuci kada možemo zaista da budemo u tom stanju, da u ovozemaljskoj formi uđemo u to polje da možemo zaista toliko bezuslovno da volimo i da sve ukupno postojanje volimo apsolutno isto. Ajde, neka bude tako, kaže da. Znači, 33 dok pričamo o ljubavi. Znajte da je Bog savršen matematičar. U univerzumu, u kosmosu, u toj nekoj kosmičkoj svesti, u svesnom Božijem umu, kako god da nazivate, to jedno ogromno polje svesti koje sadrži sve iz koje sadrži i nas, i vidljivo i nevidljivo, ništa nije nasumično. Tu haos ne postoji. Sve je u savršenom skladu, harmoniji i redu. I zato vam kažem da je Bog savršen matematičar. I sve je u tim nekim brojkama koje još uvek ne možemo, većina nas ne može da uđe u poimanje tog jednog savršenog brojčanog sklada koji nam se obraća, taj svesni univerzum ili svesni Božji um. Mnogi jesu negde krekovali kodove. Jedan od njih jeste Nikola Tesla sa njegovim predstavljanjem 369 frekvencije, predstavljanje skalarnih talasa je nešto što još jedna stvar koju nauka apsolutno još uvijek ne želi da predstavi kao nešto što je apsolutno isceljujuće. A za to se zna decenijama. U tom uživo uključenju pre, kažem, i više od 2 godine ima, jedan od ljudi koje sam pominjala je Raymond Rajf. Naučnik koji je 30. godina, eto, nisam se setila sad da nešto ponovo obnovim. Ovo je zaista prisjećanje neko od te neke priče sa kojom sam se srela pre više od 2 godine, pa sam tad u tom trenutku iskoristila da podelim onako nešto što meni doprinosi, a to jeste ovakva muzika. Ja, na primjer, u to polje stupam kroz ovakvu muziku. Kao prvo, ja volim muziku, meni muzika prija i koristim njene benefite na taj način. Naime, Raymond Rajf je 30. godina 20. veka napravio, ja mislim da je više
tih nekih aparatura, mašina, sprava, kako god da nazovemo. Međutim, jedna od njih jeste ona koja radi na vibracijama i frekvencijama na način da je zaista veliki broj nekih i teških bolesti lečio. I od sad reda veličine 20 pacijenata, 20 je bilo izlečenih. Međutim, ta oboljenja koje je on tretirao, koje jesu spadala u kategoriju teških oboljenja, su stvari pretila da unište farmaceutsku i medicinsku industriju. I naravno, veoma brzo, kako je sve više bilo dokaza o tim nekim izlečenjima i isceljenjima, tim njegovim pristupom lečenju, mnogi naučni, medicinski krugovi su ga proglasili čak šta veoma neuračunljivim, degradirali ga i kao ličnost, a i kao naučnika. I veoma brzo je negde on i označen kao frik, kao i ono kao neko ko se služi lažima i ne znam takvim nekim stvarima, izvikanje u stvari na osnovu svega toga. Međutim, mnogi su koristili njegove, jer on to nije krio, mnogi su mogli da naprave takvu napravu na osnovu onoga što su videli od njega. Svako ko se malo razumeo u, ne znam, tehniku ili već... I mnogi su tokom prošlog veka, u vreme kada je bila virus AIDS-a, kad je bio zastupljen, tretirali su i bilo je zaista nekih čudesnih izlečenja, naravno kancer i mnoga druga oboljenja. Sada se ponovo proizvodi. Naravno, ne znam gde, ali ja kažem, eto, to je jedna od informacija koja mi je bila zanimljiva, da je ponovo počela se proizvodi. I da li ta ili slična sprava, valjda na osnovu njegovog tog izuma, je i neki naučnik, ja Bože, ne mogu se setiti imena, kažem, davno je bilo kada sam se sretala sa tim informacijama, da je napravio instrument koji... isto proizvodeći vibracije je veliki broj voda u valjda Kanadi očistio, apsolutno očistio vode takvim nekim napravama i frekvencijama. I ono što mi je zanimljivo, svaka planeta je svest. Eto, kao što pomenuh Veneru, koja jeste deo onog što mi imamo u sebi. Kao što imamo i deo svake planete u sebi. I onoliko koliko smo osvestili na koji način šta je ono što je specifična energija tih nekih planeta, tako možemo u stvari da očitavamo kad nam se jave pojedini glasovi i da pripadaju Saturnu, da pripadaju Jupiteru, da pripadaju Uranu, Veneri, Marsu i ostalima. Ali svaka planeta ima svoju frekvenciju. Jer kažem, Bog je savršen matematičar koji je dodelio je svemu ono nešto što je njegova priroda i što treba da ga izdvaja da bi ta jedna vibracija bila jedinstveni deo koji boji svojom specifičnom bojom, svojim zvukom dodaje u tu jednu celinu šarolikosti i bogatstva svega. Isto to smo i mi.
I više puta sam govorila o jedinstvenoj vibraciji koju nosimo u sebi, to je vibracija naše duše. I onda kad skinemo sve slojeve, struktura, etiketa, imena, prezimena, čega god što možemo da stavimo uz ja sam, a nije ona apsolutna istina koja će uvek da nam da osjećaj, da li je istina ili nije, kad kažemo ja sam, to i to, sve što odudara, mi bežimo, u stvari, maskiramo svoju sopstvenu vibraciju i Bog nas ne prepoznaje. Čim se maskiramo onim što nismo, krijemo se od Božje energije koju nam šalje konstantno, to je zatvaramo taj kanal energije koje dolazi do nas, ali se zatvaramo i za te uzvišene vibracije, frekvencije tih nekih i planeta, i svaka biljka, svaka travka, svaki cvetić ima svoju uzvišenu vibraciju. I onda kad gledamo svet sa radosnim očima, onda vidimo te uzvišene vibracije, frekvencije sveta oko sebe. Onda čujemo te vibracije, frekvencije koje inače ne čujemo. Onda nam deluju ukusi bogatiji, mirisi svežiji. I onda sav život ima neku veću draž u odnosu na sve ono što živimo kada vibriramo nisko. I kada smo izloženi nečemu što može da nam ugrozi čak i fizičko zdravlje. Ajde sad da vidim samo što ste pisali pa da vam kažem na kojim vibracijama vibriraju koje planete. Da vidim što ste pisali samo malo, izvinite. Biljana Panoska kaže, ja sam čitala da postoje prirodne i neprirodne frekvencije, naravno. I da ima neprirodne frekvencije koje služe za neke vrste kontrole uma kod ljudi. Da, u tom live-u, jo Bože, ja ne mogu da se setim, sad kad bi ja tražila da odslušam taj svoj live koji je stvarno bio davno, to je bilo još dok sam se samo na Facebooku uključivala, mislim da je to bilo još 2017. Stvarno ne znam. Ali kažem, eto, baš sam govorila da kada je za vreme Hitlera Goebbels je naredio da prirodne, to jest ona neka frekvencija na kojoj su stvarali i Chopin i Mozart, u stvari bude preinačena od one prirodne, rezonantne, koje je po našoj prirodi na 440. Znači na 440 Hz. I sve su obrađene numere da od tada zvuče i imaju frekvenciju 440. Koja je neprirodna za nas, ali služi, ta je frekvencija da služi da postanemo otvoreni za manipulaciju. To jest da, to je ono gde mogu ljudi da upravljaju masama. Znači, govorite šta god hoćete, ali znate da time projektujete direktno na, kalibrišete ljude da mogu da budu ta neka zombi uspavana masa koja će apsolutno da veruje u ono što vi pričate. Zato od 40. godina, od kad je to onako negde zaživelo, negde aktivnije, pa još uvijek ima sačuvanih govora kojima se obraćao Hitler masama. Svi su ga hipnotisano gledali, upijali, iako negde i po njegovim fizičkim pokretima se videlo da je čovjek koji nije baš nešto povezan u cilinu, ne vlada baš sobom. Imate manijačne, ne znam kakav je izraz za nekog ko ima to nešto manično u sebi, da on u stvari je tako vladao masama.
Ali od tada se vidi da uglavnom te neke vođe, neko ko je pretendovao na nešto gde drži pod svojom šapom, u stvari je vladao masama i da su ljudi bili podložni. Od tada su mase podložne praćenju određenih grupa, određenih pojedinaca. Mislim da je sad u ovo vreme još jedna od takvih nekih situacija gde su ljudi želeli da iskoriste ovakav vid pandemije, da negde ponovo u nekom novom talasu zavladaju ljudima. Mislim da je ova pandemija u stvari probudila mnoga pitanja u ljudima. I već je toliko narasao taj talas širenja svesti da je u kolektivnoj svesti negde došlo do te jedne dovoljne mase probuđenih do tada, da su podstakli čak i one koji se nisu probudili da se malo zapitaju šta sve stoji iza ovog, šta ja još mogu od života ili neka slična pitanja. Ne mora da budu u toj nekoj formi, ali da se malo čovek zapita nad životom na jedan drugačiji način. I mislim da je to neko vladanje ljudima na taj način završeno. I to zaista negde moj duboki osjećaj, ne ono moja pusta nada i želja, jer ja imam tu neku blagonaklonost, pa negde bi iz želje za tim negde da projektujem. Stvarno, negde i vidim to već da je završeno. Naravno, neće da bude preko sutra završeno i raskrstili smo sa iluminatima, kabalom i ostalim. To što ja jesam blagonaklona i što ja promovišem ljubav i negde na vodstvo i Arhanđela Metatrona i eto i na navođenje i od strane Isusa, da samo nastavim da pričam o ljubavi, ne znači da ja nisam neko ko će da isprati šta se radi s druge strane ograde. Ali tu treba čovjek biti zaista čvrsto ukorenjen u onome što jeste prethodno ljubav koju je osvestio i da se drži te neke centriranosti koju sam i juče pominjala. Pa kada istražuje i šta je to s druge strane ograde, odnosno šta se to negde ispod žita radi u CERN-u, šta je priča sa 5G mrežom, šta sve stoji iza priče koju je nedavno David Icke izneo, u stvari on te priče od 90-ih godina i zašto je njegovo gostovanje u London Real posle 2 dana moralo da bude skinuto sa YouTube-a. Ceo njegov, naravno parcijalno su dozvolili da London Real njegove delove postavi, ali im je stavljen ultimatum da taj ceo njegov intervju ne može kao takav da bude. I mislim da je to, kažem, jedna od stvari gde, eto, moram da iskoristim te izraz, da su se malo zajebali. Znate, ono, sad ako stavite negde šapu na slobodu govora, tu se onda već vidi da nešto debelo nije u redu sa onim. I sva priča onome da sad odjednom blagonaklono se pojavljuju te neke vakcine i slično. I kad se vidi ko ih promoviše, e onda se i vidi ta jedna priča koja datira od 30. godina i uvođenje frekvencije 440. Da je to ta ravna linija koja želi da drži sve ispod, a gore retko odabrani. Već je probijena ta linija. Davno. Ali pojedincima koji nisu toliko evidentno deo tog već dela spektra iznad, jer su oni sami
negde meditirali, sami su negde učili nešto, sami su se zapitali nad životom, pa nisu to izlazili negde da buču previše. Pojedinima je dato, eto, David Icke je neko ko, ko iznosi na taj način. Ja kažem, ja to ću ispratiti, ali meni nije dato da na taj način iznosim istinu. Meni negde da budim u vama ohrabrenje da vi imate isto što imam i ja, isto što ima i Isus Hrist imao, i što njegova Hristova svest, onu koju je on osvestio, i koju, kako rekao, Hrist u meni je onaj koji je i u vama. Ja se izvinjavam, neko je vesel kod mene u kući, pa se lupa vratima. Ali ta ista svest je i u nama, i da to neko ohrabrenje dajem ljudima, a ne da negde iznosim nešto protiv, već za ljubav, a ne protiv onih koji negde pokušavaju da stave još uvek iluziju i navuku velove preko ljubavi. Mislim da se taj kreativni umovi pojedinaca su se probudili na način da nekako sebe održavaju već u tim kreativnim... Znate, kad ste kreativni, vi vibrirate visoko, jer kreativnost potiče iz radosti. Radost veća ona koja zaista izlači čoveka iz onog niskog stanja, nemoći. Kad ste kreativni, vi ste produktivni, vi proizvodite, vi zračite. I mnogo je pojedinaca probuđeno u toj nekoj svesti da bi mogao više neko da vlada na taj način, da vlada da ono da te ubedi da si niko i ništa. I da te ubedi da ćeš ti propasti. E to je ono negde gde te neke strukture kontrole i moći, Saturn i Pluton, susretom, koliko god je u nama su se sudarile i spojile dve sile koje su tada izazvale taj jedan domino efekat koji će se sad odvijati kroz i Plutona i Jupitera dok se budu isprepletali i idu napred, idu nazad kroz retrogradna kretanja, kroz retrogradno kretanje Venere, kroz kasnije Jupiter i Saturn na kraju godine. To je taj domino efekat, ali koliko god je to individualno negde u nama nešto svašta izazvalo, znajte da kolektivnoj svesti to čisti sve ono što ne vredi, a spada u kontrolu i moć. Kako je neko postavljao dominaciju kontrole i moći, one koje znamo od vajkada. Ja ne znam da li su to ljuti ili veseli pa lupaju po kući, ja se izvinjavam. Koju frekvenciju kroz muziku slušati da biste odebrali ili vratili sebi? Evo, već je stigao odgovor, 432. To je prirodna frekvencija, ona koju zaista mi očitavamo kao prirodno stanje i ono pripadanje tome, tome želimo da pripadamo. Naravno, eto, ja sam za danas odabrala, evo, ova neka numera se zove Deep Healing Miracle Tone, znači duboko isceljujući čudnovati ton. 528 herca, ljubav, energija ljubavi prema sebi, i ujedno to je frekvencija koja vrši detoksikaciju. Imate zaista, možete da pronađete, ja sve češće slušam tu 432 i 528 herca. Naravno, postoji onda kada želim i te neke uzvišenije, ali imate toliko nekih kanala, samo da ukucate frequency music, toliko imate kanala sa takvom muzikom gde možete baš po frekvencijama da birate. I to je nešto, i imate one koje traju, ne znam, 8 sati koje možete da uključite dok spavate, da bude negde, samo stavite negde malo dalje od sebe. Mobilni telefon ili uključite laptop ostaviti ili šta god već, mislim, bilo koji oblik nečega što može da emituje
jednostavno da bude tokom cele noći. Kaže, videla sam zelene boje oko tebe. Često ima te neke zelene boje. Ja sam primetila i to je baš ona neka, spada u onu neku nijansu, kao što sam juče rekla, ona neka tamno, tirkizno zelena boja. Naime, svaka planeta, kao što sam rekla, ima svoju frekvenciju i ton. Evo ovako, ajde pročitat ću, nego nešto mi je sad već mračno ovde, moram da stavim naočare. Merkur je na 141,27 Hz i to je nota do. Venera je na 221,23 Hz, nota la. Mars 144,71 Hz, nota re. Jupiter 183,58 Hz, nota fa. Saturn 147,85 Hz, nota re. Uran 207,36 Hz, nota sol. Takođe u noti sol je i Neptun, koji je na 211 Hz, oprostite. Pluton je 140,25 Hz, nota do, i Sunce 126,22 Hz, nota si. Ima jedna numera koju sam, i to je nešto što sam isto davno se srela, pa sam negde malo zaboravila. Mislim, to je ono, znate, dolaze neki novi sadržaj, neki novi sadržaj koji negde odlače, pa ajde da vidim šta je još ovo, šta ovo znači. Pa onda malo se zatrpaju neka te stare, ali dođe, baš ono što vredi je neprolazno i kad tad dođe nešto da vas podsjeti. Jedna numera koja se zove Alba Mundi i ima frekvenciju 432 Hz ili zvuk planeta. I baš kad je bilo ovo kad sam pisala za planete, to je nešto što sam eto skorije ovaj deo našla. Da baš planete koje su frekvencije, koje noti odgovaraju. I setila sam se Alba Mundi koja je baš onako zvuk planeta. Tako se i zove ta kompozicija i ona je na 432 Hz. Giorgio Constantini je, možete da pronađete, predivna je, zaista zanimljiva. I na kraju, na samom kraju je u stvari iskorišćena, evo kao što ovde, do, la, re, fa, re, sol, sol, do, si. To su note koje odgovaraju tom nekom našem planetarnom sistemu. Jeste kombinacijom tih nota zvuk jedan gde nakon kompozicije, znači kompozicija u kojoj su iskorišćene note koje jesu, verovatno, ne znam, ali tako se zove kompozicija Alba Mundi ili zvuk planeta, gde na kraju je samo jedan taj ton od kombinacije tih nota, gde u stvari je pokazano kako zvuči taj neki deo našeg neba, odnosno tih planeta kojima smo okruženi. I kako bi zvučalo da možemo da čujemo, da možemo da izađemo negde, da nam se oglase svojim tonovima i Venera, Merkur, Jupiter, kad bi svi zajedno negde taj jedan ton njihov da čujemo. I to su te neke stvari koje zaista vredno je imati negde, vladati tom materijom. Svaka boja, svaki miris ima svoju frekvenciju i sve ima svoj značaj. Zato nemojte ništa da odbacujete kao nebitno i znajte da sve što više to ispitujete, istražujete, posvećujete se takvim nekim stvarima, vaša vrednost raste, vaša frekvencija raste.
i ovo je kraj našeg druženja.